nekako mi malo, ovo, mislim, meni stvara nervozu, jer ja ne želim da meni taj isti Dule kaže ti si slaba sa živci. To je uvreda, druga uvreda. Meni samo stvara nervozu samo nekulturno ponašanje i nekorektni ljudi. Ja nemam fakultet kao ti, bre. Ja nemam fakultet, ja samo imam nešto drugo. Pa kad toliko znaš, mora da imaš bar dva. Ovde uopšte nije reč o fakultetu. Ja znam. Čekaj, i za pet fakulteta. Milane, šta je tebi smešno? Drveni advokat. Ti si jedan veliki primitivac i nemoj više mi se obraćaš. Jesi čuo? Najbolje. Čekaj da čujem. Nevaspitan jedan primitivac. Ako si ti predstavnik ovog naroda, treba svi da se povešamo. Ma ne moj. Ja kad ti kažem. A ti ne si. Pa ja sam ništa, eto. Pa ne, pa stvarno. Pa ja sam ništa. On čovjek popir. Ma a šta ti imaš? Dva sata raspravljaš od Bujne Šarve. A šta si ti, Ekremov drveni advokat? Ne, samo pričam, bil sam tu, slučajno. Ja sam, izvini, molim te. Pa će men da navodiš ja manu. Sam samo rekla, tebi ću da navodim svakako. Ho, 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 ho. Ja sam samo rekla da sam, da šta si ti meni rekao. Kako sam te, što nema živić? Pa, to je uvreda. Ja sam te tako ocenil da nema. Pa to je tvoj problem kako si me ocenil, nema da me vređaš. Pa to je uvreda, govorimo. Ja tebe nisam uvredila, nikad. Ma ko je znao da nisi, ne mogu se pa ja sjetiti samo. Pa ti idi malo da se lečiš. Pre nego što uopšte odeš bilo koji šao. Tišina. Dule. Reci, Vesna. Posred reke plovi. Šta radiš to, bre? Užan ko nas dvoje. Šta bacaš ovaj hleb još smo kuvali? Šta si mangupiraš? Šta si mangupiraš? Pa je nevrenu palicu. Pa šta se mangupiraš ti? Se ljačino jedna pokvara. A si glupa, bre, zoma. Nemoj da se praviš glupa. Šta nemoj da se praviš glupa? Ja ga nigdje ne sam bacio, ga te upalim. Šta ti govorim ja, bre? Ne. Šta ne? Šta si? Došao si ovde, bre, sa nama svima i menima, treba da te sramotaš da se tako ponašaš. Pa ti miš ako si Zorica Markova i da si Bog. Pa ja jesam Bog za tebe. Pa za tebe jesam, bre. Samo ti se ši. Treba da si budeš normalna žena. Pa ti će mi kaži kako ću da budu. Da budeš normalna. Ja sam normalnija od tebe koliko hoćeš, bre. Čini ti se. Koliko hoćeš, bre, primitivco jedan. Ma da. Primitivci ja jedan. Primitiv. Ti je veliki primitivac. Ja ću glumiš da ti mi Valter. Treba da ti bude sramota. Ja voliš što sam rekla. Pa jesam ga zatvorila u štalu, bre, govedo jedno. Ali, i treba da te sramota. Od tebe? Da, od svih. Od svih ovde. Rekla si mi da ležem. Koga sam ja zalagao? Od svih ovde. Aj se javi jedan da kaže Dule. Ja sam lepo rekla. Nemoj da me diraš, ne diram te. Čašnu si me, ja odmah uzvratim. Pa što se Zorice Marković tiče, ja nju volim već 30 godina i teo sam da ostvarim s nju najbolji kontakt. Uspelo mi s Gocu i Gocu Božinovsku istom volim preko mere, a s ovuj ne može, jer primećujem ju da ona od prvi dan me gleda mene popreko. Pa nema šta, on ima mene da voli, mislim, ne mora mene niko da voli, samo nemoj da me dira. Nikom neću ostati dužna kome, čačka, a pogotovo vređa. A sve je to iz razloga kad smo bili gosti kod Leo Kiš i Lea mene pita šta fali moje Radojke. Ona lepa žena, stvarno, ali malo punečka. I ja kako da kažem da fali, ne falio ništa, nego reko ima višak možda neko kilo. I onda se Zorica nađe tu, jer ona je stvarno debela. One su sa svoju Radojku malo te ne tu de debele. I ona se ta nađe uvređena i kako smo se ovde videli, ona sve mene nešto popreko gleda i sve nešto popreko, sve me pod... Beži je bre, folirante jedan, treba da si srećan što si ovde, bre. Ti predstavni, ti čovek iz... Ovo samo srećan. Ti čovek iz naroda, treba da te sramota. Mene ljudi vole. Tebe vole ljudi. Zato što sam pošten. Ti si pošten. Ti vidiš koji će preo dole. Majde ne seri, bre. Koji preo ti ne znači da množe. Majde, beži tamo. E, to ja znači. Beži, nemoj mi se obraćaš više uopšte. Neću, ko ćeš mi jao. Da, koji ćeš ti meni jao. Treba ti da mi persiraš zato što sam ja dama i zvezda za tebe. A ti si niko i ništa. Zvezda jesi, ali nisi se pokazala dobro. Ma, najde, ne lupaj. A zvezda jesi. A šta sam trebala? Trebala sam tu. A šta sam trebala tu da radim? Ti uzimaš Radi Manjonović mikrofon, bre, ko si ti da uzimaš Radi Manjonović? Kako vi uzimate? Pa one, a šta si ti? Šta sam ja, šta si ti? Pa jesi ti njen kolega, pitam te. Da, nisam. Pa kako možda uzmeš mikrofon, pitam? Poznavam ju od popre. I ti ćeš da kažeš onako lepoj ženi, da ju kažeš kao, najlepša si kad si sama. Ko ja? Pa jesi rekao to radi? To je šala. Šala, jel? A ovo nije šala što sam ja rekla, jer. Pa svi smo mi. A ovo nije šala što sam ja rekla, jer. Ovo nije šala što sam ja rekla, jer. Rekla, kako je on strog, a zna ti se da će vidite vi kad ga ja za ja.
Jaše. Tačno. I odveli smo ga na u štalu. A tebi krivo, ti bi voleo da Era ispadne, ti ne voliš nikog. Na sve si ljubomoran. Ja sam došao da vidim si... tebe, a ne nagradu. Ma šta imaš ti mene da vidiš? Ka nemoj više da me gledaš uopšte. Ma nemoj da me gledaš uopšte, bre. Što te ne gledam? Čekaj, čekaj, on tebe poznaje. Ja tebe volim, ti to ne razumiješ. Sa pijanim ljudima ne pričam. Ti to ne razumiješ. Sa pijanim ljudima ne pričam. Ne pričam sa pijanim ljudima. Ja i ti smo pijanice, jel da? Živa isto. Nije ti, ma ne volim. Ja mislim da je on nešto u uzrastu baš nije napredovao kako treba. Ponaša se kao da ima 15 godina. Ide tu stalno, svima zvoca nešto, priča bez veze. Mislim, meni je stvarno jako neprijatna situacija da ja definišem svakog, pa i tog nekog Duleta. Kad ovo je bilo da ona laže, ja sam rekao da ona laže. Ti meni da kažeš da sam... Znaš kad ja mogu da kažem nekom da je ovo, da je ono? Kad se takav pokaže prema meni. Ja prema tebi. Ja sam moral nekoga da kažem. Ja prema tebe. A ne sam imal drugog. Nisi imao drugog? Koji si ti foliran? Nemam, koji je li? Od 21 ljudi mene si našao. Ja sam moral da kažem. Ma sram te bilo. Što bre sram je bilo? Pa zato što lažeš. Pa ti si inatiš s mene, ja sam za to rekao. Ja se inatim prema tebi. Pa što sam da ljudi što sam ti rekao da si lažao kad znam da... Ja se ne ljutim. Ma ajde, ne ti se ljutim. Kada ti da koljemo jagnje, Ero? Kako jagnje, šta je to? Koljemo jedno. Ja. Je, ono je ovaj majko mu njegov. Pa što ga čuvamo gazda kad čuva oni za kolje? To za 1. maj možda ko opstane. To je daleko. Koga ne izbaci? To će ko bude slavio Đurđevdan, Markovdan. Ljudi, je, sad stvarno kad ti pomisliš, ti ne znaš dok ko ćeš ovdje biti, niko ne zna. Pa krajnji rok je 1. jun. Zamisli da stvarno moraš ceo maj da prisadiš. Ja ću slaviti svoje rođendan ovdje sigurno. I Miki. Kad je tebi, Zorko? 3. jun. Jun? Za tebe možda da, za mene ne. To ti nesigurno mnogo. A ja ću da vam mašem iza. Jedino ako promeniš malo pamet pa da budeš dobra. Ja ću da vam mašem, kažem, farmeri moji. Doću ovdje u šumu. Opet kenjaš ti. Ne, samo priča. Hoću da me sjaše s leđa, bre, jedna, bre. Ne. Zaveži, bre, tu smrdulju, bre, više. Čukam. Šta se obraćaš meni kad ne govorim s ovim? Šta me vređaš, bre? Šta me vređaš više, bre, jedna, bre? Pa smo se pomirili. Pa šta pričaš sad? Jedino šta ako promenim? Šta treba da menjam, bre? Promeniš pamet da stane. Ili ja pričam s tobom? Pa s koga pričam? Pa šta stao, što da promenim ja pamet? Promeni ti svoju pamet, bre. Pa hoćeš da staneš dužne? Pa spomeni ti, provedi ti svoju pamet, jedno, bre. Ostavi me na miru, bre. Jedna. Što sam ja govorio? Mršu, terino, bre. Jedi, bre. Jedi ti, lajna. Travu. Jedno primitivno, zaveži, bre, više. Ti stvarno nema živce, čovječ. Pa šta te briga što ja nemam živce? Skini mi se s, bre. Pa ti mi se kačiš, ja ti pričam. Ja se kačim, ja ovdje pričam sa Mikijem i ti upadaš u razgovor. Jesam ti se obratila uopšte, bre? Pa ne, ali ja mislim to je daleko. Šta to je daleko? Za mene nije daleko, ja ću ostati do kraja, a ti nećeš. Ne možeš taj pamet. A koju pamet? Neće te glase u ljudi kad vide da si šuntala. Ja ne radim radi glasova, ja volim da ostanem ovdje. Pa džabe voliš ako te ljudi neće. Ma vidjet ćemo šta će da bude. No, ti ćeš da ostaneš, da te posavetujem. Ajde, bre, ti ćeš mene da menjaš. Primitivcu jedan. Da te posavetujem, da. Ma savetuj svoju ženu, bre. Šta si se... Pametna. Ma jes, pametna do moje. Nemaju u državu. Ajde, bre, seljačino jedna, zaveži, bre. Ti da si kako ona, pa ti o vodu ne možeš da ne sjeći. Ama zaveži, bre. Vodu ne možeš da ne sjeći. Znam da ne mogu. Pa ti neš šta je Mara Dojka. Paljkava k***a isto ko ti. Pa ne paljkavo tebe, guraš ruke u kovu pa pereš vime. Pa ljudi piju posle mleko. Guram normalno. Od groze. Guram, ti ću da mi kažeš. Numeš da sipeš iz kovu u ruku, nego sa skaljavu ruku u kovu pa po vime. Jeste. Sreća kuva se samo, inače bi se potrulio tebe. Čuti, bre. Ti će da pričaš od aljkavo. Pa o tem nema po aljkavo i po grozno. Pa ti ćeš da mi kažeš da sam aljkavo. Pa ja te poznam, vidim kakva si. Ma, možda pričaš dedi svom. Deda mi umrl. Pa j*** te on. Ne k*** tebe. Niko te ne sluša. Seljačino jedno. I to me zavole. Ama ostavi me ti na miru, bre. Pa ti se kačiš na mojega stalno. Ja pričam sa Mikijem i ti upadaš u razgovor. Pa ti si... Sa uvredom, opet me peti put vređaš, bre. Produžavaš mandat mnogo. A što bi ja da... Pa moja stvar, produži ga i ti, boli me uvore. Neću, meni se ne sedi. Pa šta onda pričaš, meni se sedi.
A nećeš, tetko, pre mene ćeš ti. Meni se sedi. Sastaj pamet. Ma, ajde, čuti. Tebe ću ja da kažem ma, goodbye, Charlie. Ma, mani nećeš ti, mene. Će mani da ti tu pamet. Samo se ti nati s mene, pa ćeš. Ma, ko si ti da se ne inati? Goca će da ostane, Goca je dobro. Nego šta će? A ti si šuntala. Ma, nego šta će nego da ostane? Ti će da letiš ma, skoro. Ma, ajde, jedan... Tebi fali jedna daska u glavi, bre. Ma, tebi fale dve koliko ja vidim. Fali ti daska u glavi zato što si... Bre. A, fali mi, fali. Ajde, bre. Da bome, meni fali. Idi tamo ono svoje selo, ne znam ko ti te zna. Ti vataš ovde na snagu. Miš, ako si debela, pa nekoga boli k***, to si ti debela. Pa ja sam debela i dobit ćeš batine pre nego što odem kuću. Od tebe? Da. Zapamti. Baš bi voleo. Pa ja kad ti kažem. Baš bi voleo da me žena jedan put bije u životu. Da ti se taj mozak šta? Prosleti malo. Ma, ajde, bre, šuntao. Ajde, bre, ma kakav prijatelj? Ajde, bre, ti si sve na njoj u stranu. Jok, na da budem. Šta, da budem na tvoju? Pa realan da budeš, a ne na moju stranu. Ne, onda provociraš, nego neće niko nemoj... da kaže, čute ljudi. Ma nemoj. Na glavu si seo svima, pa, ma... Što im pevam? Pa ne, pa što, a što pevaš? Ti pevaš. Pevam si pa ga koja umem. Pa bolje ova ovca bleji nego to što i pevaš. Pa ne zevam kako ti. Ma ajde, ne seri. Zevaš kako birov. Ma da, baš ga zevam. Za ovih 35 godina sam dokazala, ti si pevač. Ma ti se na toj vataš samo, bre. Ma naravno pa da vatam na to. Pa što ako si pevač? Pa vatam na sve, zato što sve kvalitete posjedujem, za razliku od tebe nije te sramota, bre. Samo ti palo pamet. Da tamo uzimaš Adi Milanović mikrofon, ti kao nešto. Što da ono uzmeš? Pa ko ti je dao za pravo, tako pa si ti, dao? Bre. Ko je dao Leri da se pozdravlja? Pa zato što smo mi kolege, ko ma, si ti, moje. Bre? A ja kakav sam? Pa ko si ti, bre? Pa koji si ti? Ja sam Zorica Marković. Pa što ko si? Pa šta? To mene to je briga. Pa ja imam Zorica. Pravo da uzmem mikrofon. Ma ti nemaš ti imaš, pravo. Ja nemam. Nemaš. Pa mi smo ovde isti. Ma šta smo isti? Ma nemoj. Pa što jedeš ko s*** bre? Pa jedem. Koliko ja mi se jede? Pa ako smo svi isti. Pa jede, pa kriješ ti više kubasice, ovde ne jedeš. Kriješ kubasice po ma nemoj. I munta šlebs. Jesi videla da je krije? Ja sam videla. Videla sam. Ja sam možete videla. Možete zakuneš za sina? Neću da se a? Kunem za pa sina. Pa zakuni se kad pa možeš. Za tebe nikad ma u životu, nemoj. Ti si bezvredan. Pa kad je istina? Pa ti, ja ću ti dokazati. Zakuni se u sina da sam ja kralj kubasice. Ja neću da se kunem za sina tetko, nikad u životu. A, tetko, čukam. Ma čukaj ti Radojku svoju. Te dule da Bog da. Ma, jedi prema. Pa ja mislim da je kriv, da je kriv Dule, jer on, on ne samo sa Zoricom, sa, i kod mene pokušava, znaš, ono, sa njegovim nekim forama i ono, čovjek ne zatvara usta, samo melje, ko čeketalo na potočari na vodenici. Mečko jedan. Jedi bre, grozna. Ne jedi. Mečko. Jedi ovnu. Jedi ti lajna. Jedi za tebe hrana tamo. Pa jeste. Da se ugojiš još malo. Pa za mene jeste. Od kravu. A vidim ti si, ko međed. To se posrala. Ajde, međedu. Međedu. Nemaš mozak. Međedu. Glupa si. Ma međedu. Svaljaš se s mene bezradno. Međedu. Pa ti si meč kako sam ja međed. Ma međedu, bre, ovno jedan. Ovca. Ona Jovan je lepši od tebe. Neka je. Čekaj sekundu. Ti si bre bez mozga, bre živci. Ti dozvolili ovde da se približiš svima nama, bre, ko si ti, bre? Svi smo imena i prezimena za tebe i ti to zloupotrebljavaš. Pa i to me zabole, što si imaš šta ime. Ono ja nemam ime, samo ti imaš. Šta, koje ti ime? Pa, ja šta imam si moje ti, ime? Ko je tvoje ime? Ja, bilo bi sramota, više ja se zovem Zorica. Treba da čutiš i da ti bude čas da si sa imenima ovde se ponašaš bezobrazno. Če te bude sramota kad izleneš od ovde pa pogledaš kakva si šuntava bila. Šta bre, ja, mene bude kad sramota. Kad se pogledaš preko interneta. Ma ne, seri bre. Kakva si bila glupa. Ma ne, seri bre, g***a. Da se stidiš od samu sebe. Ma ajde, do jedne. Če rekneš pa da sam ja volko bila glupa. Ma ti si jedna svinja, bre, obična. Pa ne, sam glup kao ti, čura. Pa neka sam glupa, ali prava ti si... Prava si čurka. Ti si svinja, bre. Je, znaš, čurka. Ma. Na nju mi ličiš. Ma, ne seri, bre. Jel vidiš da liči na čurku? Ne seri, bre, pa vuša, pa ne može da bude pametno, ovo je šuntavo. Ti si, bre, da izvine ostale nemaš, probu. Nemaš, vidi, kad izađeš, idi posjeti doktora, bre. Tebe treba jedan psihijatar dobro. Ma, da. To je ti samo fali. Ma, da, u, ko mi kaže, ti mi kažeš. Ja vidim kako ti fali. Pa vidjet ćeš kad dođeš u selo tamo, šta će da ti kažu oni tvoji... Au, pa će da reknu... Pa ti radiš sve iz inata, bre, njima, u me? Se nešto što si ovde, pa kao... Kad dođeš u selo, ti si bio ovo, šta ma, si... Ma nemoj. Mi smo ti dozvolili da se tako ponašaš, vređaš čoveka. Ti si mi dozvolila. Ne ja, nego svi. Ma nemoj. Svi. Ti si me dovela ovde. Svi. Nisam ti ja dovela, izvini. Pa što tako ja tupiš, ja te dovela kurec? Nisam. Da sam se pitala, dovela bi svakog drugog osim tebe. Da bome, dovela bi si nekoga tvojega kao Eru pa da te brani. Što da je ne brani?
Kolege bi samo dovela tvoji. I njega si ogovarao okolo, pa kaže mu to bilo u lice, pa kaže mu u lice kako smiješ. Rekao sam mu, šta si mu, pa ko si ti da mu kažeš? Što da mi kažem? Nemoj da diraš devojče, šta sam ti ja dirao devojče? Ono ne moje devojče, da ga smatram ko moje dete. Šta dete? A ti ga tuma tretiraš da rove od tebe. Nije vi sramota. Pa šta? Udružili ste se pevači protiv nas. Ej pa men zabole mlovo. Pa ja, gledaj. Udružili se da nas isteraju da oni uzmu nagradu. Na pevači su druži. Uzmi, što? Nemoj si natišt mene. Eto šta on jada misli? Pa ja mislim, što ja mislim? Ajmo da mislim što ti misli. Eto to daje intervju, ja slušam. Era napada ovo devojče. Pa ne. Ko ti je napadao devojče? Šta sam napadao devojče? Pa mi smo vidjeli kako si robotirali. Pa šta misli, šta si vidio? Tako smo se mi udružili sa vaći. Jesam je uvatio za bilo šta? Držal si ju za ruke tam kad ti donela drva. Nije te sramota, djela joj možda budeš. Ma ko je hvatao za ruke? Čuti me, pa je ona priča, ja nisam vidjel. Ona priča, laže koji ti. A pa laže, laže. Pa šta s***a? Laže, laže. Stvarno laže. Pa šta s***a? Udružili se protiv nas. Ko se udružili? Jeve žena što pare vredi. Ko se udružili? Boca. Pa ti i Era. Ej, jado moj. Udružili ste se protiv nas koji ne smo pevači. Ej, jado moj. Ej, jado moj. Jadan si ti, mnogo si. I mislite na taj način da pobedite nas, da se svađate s nas? No ja se s tobom ne svađam. Ko se svađa, bre? Pa ja ne pričam s tobom, ti mi upadaš u reči i peti put me vređaš, bre. Pa ne vređam te, samo sam... Šta me ne vređaš, bre? Samo sam rekao... Ja kažem Mikiju da ćemo čekati ovde rođendan, ti meni kažeš... To ti je daleko. Sa tu pamet ne može. E! Pa kako nema, mogu sa ovom pametom. Pa ti ćeš da mi kažeš sa ovom pametom. Pa narod te neće. Pa ko si ti da mi kažeš, bre? Narod te neće glasa, čoveče. Ma ostavi ti narod, bre. Pa oni su ti najvažniji. Ama neka glasaju tebe, ne moraju u mene, ali ne smiješ da me vređaš, bre. Ja, to nije uvreda. Kako nije uvreda? Da nemam pamet? Pa nije uvreda da što nemaš pamet. Imaš glas za pevanje, a pamet. To je jedna. Pa dostanem sada ti tu sekiru nabijem u glavu, bre. Nabisi u tebu. Jedno, smrdljivo. Čurko jedna. Ti ćeš mi kaži da imam pamet. Pa nemaš. Pa bedan si, ti si bre, ti nemaš mozga. Ma nemoj. Ideš ko luda nasta po kući, dereš se. Ništa za tebe ne valja, filozofiraš, jedeš ko svinja. Sereš, smrdiš, pišaš. Ma nemoj. I ležiš kad oćeš. Ko si ti bre? Ma nemoj. Ko si ti jedna bre? Što pričaš ono što ne? Ma marš bre u kare, nemoj da mi se više obraćaš. Ovo ti u život. Ako ti mlatem ovo glavo nećeš zevnuti bre, budalo jedna Ono sam ti ja došao dom pa će me mlatneš. Ti će kaži da imam ja pamet. Pa nemaš. To je očigledno. Pa moja deca slušaju bre jedna, nemoj deca mi se više obratio bre. Pa ti što se ponašaš tako je? Jesi čuo bre jedno smrdljivo? Čukam tetko. Jesi čuo? Čukam jedno smrdljivo. Napuka. Zarazo jedna glupa. Sve što imaš. E, zato ćeš, sad ćeš zato da odgovaraš. Jako ću. I ti će odgovaraš što si me pcuvala. To što si rekao, ti sve što imaš, sad ćeš da vidiš. Pa kad nemaš mozak. E, tako. Ja mora se otkačim od budalu. Neće se otkačiti sad nikako. Naravno, meni je pala roletna i ja sam krenula ka njemu. Ostalo ćete vidjeti sami šta je bilo, odnosno gledaoci će vidjeti. Neko će da me pljuje, neko će da kaže i ja bi isto reagovao, jer on je meni sve živo psovao. Pljuvanje nisam vidio direktno, pošto sam kovao dole, baš sam teo malo da se sklonim, pa nisam vidio, ali sam čuo poslije da je pljuvanje, pa to je bez veze. Mislim, mogu da kajem, to ljak. Pljuvanje je meni kraj i ono posljednji stepenik ljudske gluposti i zaista nemam komentara na to. To je meni strašno ružno, to je meni toliko... Gadi mi se. Zoric je bio pukao film, ja sam mislio da će ga Zorica da ga zadlani. Međutim, ona mu je tako udarila i želuca, onaj dole talog, onaj kao španski zid, znaš, tako da je on to razmazao. Palio je samo onaj molerski valjak i španski zid urađen na farmi, vrate, ne može da prokisne, nema šanse. Čuješ ti, psujem ja. Ja ti kažem, neće se otkačiti nikako. Čuješ mi mrtvu mater? Ja! Pa šta? Što lažeš, bre, budalo? Kako si rekla? Što lažeš, bre, budalo? Što lažem? Kako si mi psuvala? Što lažeš, nisam ti spomenula nikog. Nego, koga si psuvala? Pa ti si meni sve. A ti mene, šta? Ne. Ne. Ima kamera, ne skraj se. A ima kamera. Će viš kao ti ješ dom, koliko si glupa. I ima kamera. Kao čurka, glumiš čurku tu. Hoćeš samo da te udarim, bre,
Mi ščurku, a zaveži bre tu ta smrdljiva usta. Što ti ne zavežeš? Smrdi ti iz usta bre, nemoj da mi prilaziš bre, smrdo jedna. Ne prem usta zbog tebe da ti miriš. Seljačino jedna bre. Eve ti u Vesna, ona te vole. Vesna mene voli, za razliku od tebe. Ja sam te voleo kad si glupa. Ljudi, ljudi bre. Nisam znal da si toliko glupa. Ima još pola. Znaš, a da sam znal ne bih tebe ni počinjala da pričam. Seljačino, nemoj da mi se obraćaš. Čuo? A mu mani se ti. Nemoj da me se obraćaš, pričala sam sa Mikijem i počeo si da me diraš. Ja sam rekao da šta je pamet, ja, ne možeš da dočekaš. Ja čistim obuću, ti kažeš ja ništa ne radim. Šta ti radiš, bre? Hoćeš sad s vama da te... Hoćeš li? Hoćeš sad da te... Hoćeš li? Hoću. A? Neće. Ja? Hoćeš? Kad si toliko sila. Pa neću da prljam ruke, zato što evo sad smrdiš. Pa što? Stojim na pola metra i smrdiš. Idi u zeru, on miriše. Zato smrdiš. Era miriše za razliku od tebe. Ma nemoj. Otkud znaš da ja miriš? Ti sjaši se, sere, viš da smrdiš ko g***o, bre. Ma nemoj. Ja kad ti kažem. Čurko jedna. Ja jesam čurka, čurke su lepe životinje za tebe. A su glupe. A, ponel... Ma ti si pametan, bre. Od tebe sto put. I zapamti, pre nego što izađem odavde, neću ti se sjaštiti s kičbe. Ako na kurac nisi ukačen. Dobro došao pakao. Na tvoj g***ljivi neću sigurno. Jel on ne voli takve? Šuntave. Ne. Što ja imam poslu s budalu sa žene? Umjesto šta s budalu, bre? S muži pričam. Pa šta me čačkaš, bre, s***ko, bre, nevaspitana? Pa, kula si za ništa. S***ko nevaspitana, pričam sa Mikijem, ti se vataš ovde. Pa ti hoćeš taj pamet da dočekaš treći jul. Ma šta ćeš ti, šta tebe briga, bre? To je daleko za tebe. Pa šta tebe briga, šta ću ja da dočekam i kakva je moja pamet, bre? Pa ne me briga, samo ti ukazujem na greške. Pa šta pričaš onda, bre? Htjel sam da te pomognem. Pa šta pričaš? Šta da mi pomogneš? Ti da mi pomogneš? Da se prosvestiš malo. Pa pomozi sebi, moli Boga da ti da mozak i pamet. Jadna ti s tvoj pamet. Šta bre jadna ja? Ej, kad bi... Pa šta bre jadna ja? Pa ti si jadna čoveč. Ja ti kažem, jadna ti s tvoj pamet. Skloni se, skloni se. Šta je bre, deče? Skloni se. Ajde, kući. Stavi to, ostavi. E, ostavi me, molim. Ma ostavi me, molim. Ma neću više da ga tolerišem, idem kući. Beži, bre. Halo, bre. Idem kući, bre. Poliči se, era, bre. Neću, bre. Udari, udari mene. Rasipam, no, bre, neću više da me vređa, bre, niko. Skloni se, bre. Halo, bre. Ti kad mene vređa, šta? Skloni se, bre, hoću da idem kući, hoću da ga udarim i sve posljedice snosi. Pušti nek udari, što? Halo, bre. Za ko? Beži, bre. Što mi čuo, beži. E, pa neka sam. Što me diraš? Ja tebe diram. Pa koji me dira? Pa ja sam došao ovdje sedim i pričam sa Mikijom, bre. Pa ja sam rekao jednu reč, a ti ga... Ma šta ti meni, ma šta ti meni govoriš o mojoj pameti, imaj da me vređaš više, bre. Pa učuti se i da manem, ma učuti se ti, bre. Nisam počeo razgovor s tobom, bre. Pa ja ne sam. Ma nabiću te, sad, jedna vreća, mi se nervioš za pusti. Ha, glupa žena. Nume se mane, pa mani se jedan put. Šta snimaš, koji đavo? Videla da si grešila za j***. Za ko? Jel može ovaj ovdje? Za ko? Stoj! I zaista da nisu bili oni, ja bi ga verovatno udarila sa tom toljagom koju sam držala i lepo otišla kući, snoseći sve posljedice. I svađamo se i posle pa produžimo još da se svađamo. Ja, ajde rekao da dignem ruke od budalu, ću da idem da dole da produžim, da se kovem, da se od nju arnešam. Ona grabnu letvu, pa da dojde da mu ubije. A Era ju kao drži, znaš, ko on znaje da neće, ali on ju ko bejagi drži, a se sili, znaš, kao neki junak će mu ubije. Se ja njoj bojim, brigam. Ja sam šokirana na njegovim ponašanjem. Mislim da mu malo udarila slava u glavu. Mislim da ne bira sredstva da pokaže svom selu i da se inati svima tamo, kako je on sa popularnim ličnostima, kako može da masira poznatim ličnostima leđa, da ne spominjem sada ime, sve je viđeno. To te provocira da ispadaš ti sileđi, pa to je Vesnin manir. To je Vesnin fazom. Dođe da te z***a, da bi posle ti ispala. Ma zabole me bre više uvo bre, ženo Božija, ništa ne radim bre, očistim cipele, evo ti ova, ceo dan, sedi neko ona nosi slamaricu. Ništa mu ne govorim, ne vidim čoveka. Pa pecka, Vesnin recept. Hoćeš da sam tamo i kažem Mikiju najnormalnije, šalim se, dočekat ćemo ja ti i moj i tvoj rođendan. Ti ćeš da dočekaš sa tu pamet čurko jedna. Zećemo neku drugu za kapiru. Uzim onu dasku, deće će i mene da pljune. Bilo kakve dve letve, samo da to znam. Evo iza široka letva.
Sam ovo mislila. Pola, 30 sekundi nije vidio ništa. I želuca si ne. Kao španski zid, molim, kad nalepi ono. Španac mi, da, da, samo nije ovako, nego ovako. Ja ti kažem, ja sam ti lepo rekla, nemoj da se me vređaš i ti me opet vređaš. Pa ti si meni isto vređala. Pa, jesam došla tamo, nisam ti se obratila uopšte. Jesam? Pa ja sam samo rekla da je to daleko, možda ne ostaneš. Ma ništa ti se nisam obratila, pričao si da se kolje jagnje, Era kaže za Slavu ću da koljem jagnje ili za Đurđevdan. Ja kažem, možda i za moj rođendan 3. juna. Ništa drugo nisam rekla. A mi smo se ovdje pomirili jutro. I što si pa počela? Ma ja sam pošla lepo u tor da pričam s ljudima, nisam ti se obratila uopšte. Rekla sam vezano za jagnje da ćemo peći jagnje, Miki, ti ja, voliš da ti, se svađaš, bre. Ja volim da se svađam. A voliš. Ja a nemaš skuga pa si našla mene. Pa ti si se prvi posveđao sa Vesnom Rivas, bre, koja sada trči i sve zavađa i fujta vas protiv mene, bre. Ti misliš da sam ja mutav? Pa i ti se s nju svađao, ne sam samo ja. Pa pusti ti onaj, mene je napala prvo tebe pa mene, brate. Mene isto za ništa napala. Ja sam se samo branila i mene je za ništa napala. Isto. Ja ne mogu da verujem da ti neću da se... Šta ti ja činim u životu, bre? Pogotovo ovde na farmi, bre. Ni tebi, ni tvojoj ženi, bre. Mene se sve čini da me mrziš. Eto tako mi se čini. Ma ja ne znam šta se tebi čini, bre, čoveče. Ma koji k***a ja tebe mrzim? A nemam... Pa za ono je kad smo bili još kod Leo Kiš. Ma kakve to veze što sve... Pa ima veze. Ma kakve veze ima Leo Kiš, majke? Pa što si se svađala? Ma s kim? S mene. Kada? Pa tako kad ona pitala Lea kakvo fali nam ma mora ja sam dojka. To zaboravila, ma brate. Ma ne si je zaboravila. Ma ja sam to zaboravila, kunem ti se u oboje, dece, bre. Ti si, ma nemoj se kuneš ti si budala, bre. Pa hoću da se kunem, nemoj da me praviš budalom, bre. Ja sam tak primetila da ja, se ti naljutila. Ma to je tvoj problem šta ti imaš u glavi, bre. Ja bi ti rekla, ko što ti sve kažem, rekla bi ti isto i to. Bre, ovo ne vodi na dobro, više. Pa ne vodi, brate. Ne moraš da me diraš, ma, neću da diram. Ma ne vodi, brate. Pa lepo sam ti jutros rekla. I ja pričaš... Pa ne, ali kobajage od jutra znaš da živujemo. Ma šta kobajage, bre, je lepo... Čekaj da te pitam samo nešto. Jesi rekao lepo, ajde da zakoljamo jagnje. Era kaže, ti si lud, kako da koljemo jagnje? Zakljaće u jagnje neko za Đurđevdan, neko za Markovdan. Ja kažem, možda zakoljamo ja i Miki za rođen na naš zajednički za 3. jun. Jer nema pravo ja kad izađem kući da koljem sa nekim jagnje. A ne, ja sam mislila ovdje će ga koljem. Ma ja nisam ni spomenula farmu, bre. A, pa ne smo se onda razumeli. Pa tvoj problem, b***te. Pa mani ti onda meni vičeš, ti onda meni vičeš, vi ste pevači protiv mene, da uzmete pare. Pa odružili ste se. Ma ja sam završila, brate, posao u životu, meni ne treba ništa. Ja sam ovdje došla iz prijateljstva, ako te neko pita. Došla si za pare. Ma ja ti kažem da nisam. Ma činjici. Ma ja ti kažem da nisam, brate. Kako se ono vidi? A ko si ti da ja tebi opće se pravda? A što mi se treba pravda? Pa ne, ali što me čačkaš više u životu? Pa neću više, man, mani se od mene. Pa jesi me neko jutros isto? Jesi me neko jutros da nećeš? Jutros sam rekao. Evo sad ponavljam. Jel ja imam pravo da kažem da ćemo Miki i ja zaklati jagnje negde slaviti rođendan, bre? Pa neću da ti pružim ruku posle onih reči, imaš javno da mi se izvineš. Neću. Pa ništa onda. Pa što ti izvisti mene? Pa ja, prvo ćeš ti, zato što si prvi počeo. Čekaj, neću. E, pa neću ni ja. Ako ćeš da, ako nećeš da me diraš, neću ti dirati. Ma ti mene, ba što ti, ja ti nisam reč jedno rekla. A, stvarno? Pa ja ti kažem, te si ga sad... Pa si mi u lice, bre, sramota veće. Pa te si ga sad... Zato što imaš u ludoj glavi svojoj nešto protiv mene. Neće ti dobro bude, ako se ne maneš. Ma ja ti kažem... Bolje se mani. Ma ja ti kažem, ste ne, si... Moj, čini ti se da će lako da prođeš. Tek si ga sad. Ako? Zapamti. Teraj do kraja pa ja ti kažem, jednom li budeš o moje ime više uzo usta? Jer ja tvoje ne uzimam. Rešeno odmah. Znači nemoj da si rekao ni u dobru, ni u lošem, nigde zabranjujem ti, inače nemoj da stvaraš od mene neprijatelj. Ali nemoj ni ti. Ne pada mi na pamet i nisam. Dogovoreno. Ja sam ti rekla sve u lice što mislim. Dogovoreno, gospodjo. Jedna razvratna. Meni danas cijel dan nije dobro zbog toga, ja sam doživjela stres, nisam ni ja njemu ostala dužna. On je drugi po redu koji je vazduh. Ne koji dišem, nego eto tako. Prolazi tu kao neki vetar.